Bogatstvo boja i različitih kreacija oplemenili su prostor vrtića Kolibri kroz likovnu radionicu koju su vaspitačice organizovale sa decom iz svojih grupa. Radionica je deo radovnih aktivnosti našeg vrtića. To je usmerena aktivnost. Inače, mi smo kolegijum vrtića Kolibri je dogovorio da to bude iz oblasti likovne umetnosti. Pošto su deca prosto ove godine najviše interesovanja pokazivala iz te oblasti, jako su kreativni, možete da vidite. A ono što je interesantno i što je cilj ove likovne aktivnosti je pre svega saradnja među decom različitih uzrasta, što je nama prioritet u ovom vrtiću. Tema je inače u svetu boja i oblika, slobodna tema gde mogu deca da izraze svoju kreativnost. U goste su nam došli preškolci iz mesne zajednice 4. juli, iz vrtića Guliver. Inače, redovno koleginice posećuju ovakve aktivnosti, mi tako razmenjujemo naše iskustva. Hvala svima zaista, a posebno dečici koja su ovaj dan zaista ulepšala svojim radovima. U planu je da se dečiji radovi koji nastaju na ovakvim aktivnostima nađu i na izložbi. Definitivno će izložba najpre biti u holu našeg vrtića, danas u dvorištu do kraja radnog vremena, kasnije u holu našeg vrtića, a pošto planiramo od septembra nove likovne aktivnosti da napravimo nešto u vidu malog projekta, verovatno ćemo s jeseni tokom dečje nedelje ili tokom meseca oktobra da pravimo izložbu u saradnji naravno sa našom lokalnom zajednicom, sa kulturnim centrom, da vam ne otkrivamo sve detalje. Od najmlađih do onih malo starijih, svi su jednako uživali u igri kroz koju razvijaju svoju kreativnost. Još jednom su došli do izražaja dečija mašta i radoznalost, kao i posvećenost vaspitača jednom od najplemenitijih i najodgovornijih poziva.